Delegacija Skupštine grada Jagodine, koja broji 350 članova i u kojoj su najviše studenti, medicinski radnici, ali i najbolji jagodinski srednjoškolci, po dolasku u austrijsku prestolnicu najpre obišla dvorac Belvedere. Tu je usledila jedna zajednička fotografija, a onda i upoznavanje sa svim onim lepotama koje nudi dvorac, ali i prostor oko dvorca. Koji je najbolji grad na svetu? Jagodina! Tu je Đorđe Živković, je li tako? Yes. Ti si student? Visoke medicinske strukovne škole u Ćupri. Kako idu studije? Za sad idu dobro. Znači, koja godina? Sad sam završna godina, odnosno treća. Da li si prvi put u poseti Beču? Da, prvi put sam u poseti Beču. Prvi dodir sa austrijskom prestolicom, kako to liči, kako, na šta to izgleda? Pa, lepo je. Ovde lepo. Dvorac Belvedere, ovi parkovi. Lepo. Zadovoljan? Zadovoljan sam i više nego zadovoljan. Kako ti se čini organizacija putovanja? Organizacija putovanja je na nivou. Evo vaši prvi utisci nakon dolaska i obilaska Belvedera. Pa sve je ovo stvarno lepo, uređeno. Zadovoljni putovanjem? Yes, yes. Organizacijom putovanja? Još više. Jeste prvi put ovde? Prvi put. Znači, eto prilike da upoznate malo Beč, da. Austrijsku prestolnicu. Da. Nikola Rašić je student čega? Student elektrotehnike i računarstva u Nišu. U Nišu. Koja godina? Master prva godina. Master prva godina. Nikola, putovanje, dolazak ovde u Austrijsku prestolnicu, kako ti se sve to čini? Ja sam oduševljen. Da, baš je lepa prilika da dođemo ovde potpuno besplatno, jel, da obiđemo sve i da vidimo divan grad. I jedva čekam da obilazimo i sutra i... Univerzitet njihov. Sve, da, da, da. Ja sam na biomedicinskom inženjerstvu u Novom Sadu, isto master, isto mislim da je ovo super prilika. Mi uvek hoćemo negde da putujemo i nikako da se organizujemo, da što uvek o jedne obaveze, druga obaveze i onda je ovo super trenutak da se skupimo i idemo negde. Inače vi ste zajedno? Da, da, da. Možemo to, primetili smo to. Pa ništa, posle ovog dolaska i, znači, okončanja studija, zovite nas da slikamo tu svadbu, šta da drugo kaže? Zvaćemo, zvaćemo. Teodora Milošević pohađa srednju školu Nikola Tesla u Jagodini. Verovatno đak sa svim peticama. Odličan uspeh. Dobro. Prvi dolazak ovde u austrijsku prestolnicu, verovatno. Da. Prvi utisci. Prelepo, putovanje sjajno. Organizacija. Odlično. Dvorac je stvarno prelep, ja sam već napravila nekih par slika, putovanje je isto tako vrlo lepo organizovano, nemam nikakvih primetbi, apsolutno stvarno je sve... Dakle, grad Jagodina to kad radi, on ume da uradi? Naravno, ume, kao i uvek, kao i za sve što je do sad radio, uvek ume da odradi najbolje. Kako ti se sve ovo dopada? Iskreno, prelepo je. Imamo malo sad problem što ne možemo baš sve da vidimo, ali je baš ono lepo. Oni se spremaju za božićni bazar. Pripreme kod njih, vidite, počinju da, mjesec i po dana pre. Da. Inače, sama organizacija putovanja, šta bi rekli o tome? Meni je drago što sam, eto, ja ispoštovala za ove 4 godine studiranja da dođem u Beč. Svake godine sam bila pozvana, ali nisam mogla zbog nekih svojih obaveza i sad mi je baš drago što sam došla. Jer verujem da je baš lepo i vidi se da je lepo osmišljena organizacija. Nađa sam Jenković, učenik sa 4. godine srednje škole ekonomska Slavka Đurđević. Utisi? Utisi, pa za sad mi se jako sviđa. A sad nadalje vidjet ćemo, možda još više ima da bude, mislim kao od destinacije do destinacije da bude lepša. Inače, dvorac Belvedere je jedan da. Primer Austro-Ugarske monarhije, Habsburgske. Da. Ba, iskreno, mnogo je lepo, baš je lepo i to je to. Putovanje kako ocenjate do sada, ocena? Super, super, imali smo i da i hranu i sve. Ocena sve... od 5 do 10? 10. Jako lepo, do sad je put prošao veoma prijatno i oduševljeni smo ovim zdanjem i nadamo se da će ostatak putovanja biti lep. Miljana, evo u Beču ste organizacija Jagodinske lokalne samouprave, šta za vas znači ovo putovanje s obzirom da ćete biti u prilici da se upoznate s jednim od najljepših gradova u Evropi, a bogom i u svetu?
pa iskreno, lepo je sva ovo videti, pogotovo ovako, svi smo nekih približnih godina i družimo se. Šta to znači za vas kao mlade ljudi? Pa iskreno mislim da puno znači, pošto neki ljudi nisu mogućnosti da priušte to sebi sami da vide i mislim da je ovo jako značajno za sve nas. Ovo je mnogo lepa prilika za nas da vidimo sam Beč i možda se vratimo ponovo ovde. Možda stvorimo budućnost. Kako se sviđa dosadašnje organizacije i putovanje? Sve super, sve lepo. Mnogo dobro. Jako lepa prilika da se vidi. Nadamo se da ćemo imati mnogo lepa iskustva i da ćemo se vratiti sa što lepšim uspomenama. Mogu da vam kažem da je za sada organizacija na visokom nivou i verujem da će tako ostati. Čak mi smo bili oduševljeni i smo očekivali da će to biti tako na takvom nivou, da će to biti tako tačno i tako organizovano. I sviđa mi se to što mladi ljudi, pogotovo studenti, imaju priliku da vide neke značajnije evropske gradove kao što je Beč i sviđa mi se što grad brine o svojim studentima. Pa ono što mi se najviše svidjelo jeste što pre svega predsjednik brine o nama kao studentima i gleda da se lepo provedemo, a Beč kao Beč mi se jako sviđa i mislim da je jako lep grad i jako ćemo se lepo provesti. Organizacija je predivna i veoma mi je drago što sam sa kolegama koji su predivni i koji zrače, a Beč kao Beč je prelep i kad sam kročila u Beč videla sam da je to grad u kojem ću ponovo da se vratim. I veoma sam zahvalna što sam dobila mogućnost da uopšte i dođem u ovaj grad i da ga posetim i previše sam srećna. Kada je 1569. godine Maksimilijan II. Napravio ovu palatu, odnosno dvorac iza mojih leđa, nije mogao ni da pretpostavi da će to živeti do današnjih dana i da će to danas biti jedna od vodećih turističkih atrakcija grada Beča. Ono što je bitno reći za dvorac Šemrun, to je da je on sledeća destinacija delegacije od 350 članova grada Jagodina na čelu sa predsjednikom Skupštine grada Draganom Markovićem Palmom. U delegaciji, kao što smo već rekli, su najviše studenti, zatim medicinski radnici iz 15 gradova Srbije i opština Srbije, a tu su i srednjoškolci jagodinski sa najboljim prosekom. A posle Maksimilijana II, Leopolda i mnogih drugih Habsburgovaca, evo ovom terasom šetaju i jagodinski studenti. Da možemo da stojimo ovde, da vidimo ovaj prelep pogled, da slikamo te trenutke, ali do duše ne možemo ni sve da ih slikamo koliko će da nam ostanu u sećanju. Inače, grad Jagodina, kakav je ko organizator ovog putovanja? Fenomenalan, zaista, da pruži studentima da posete grad koji je prepun divne istorije pre svega, drugo, dali su nam priliku da se upoznamo sa studentima s univerziteta u Beču. To je izuzetno velika prilika za nas, da se upoznamo sa svim kolegama, tako da sve najbolje. Šta imate još da dodate možda? Da, ovo je jedno prelepo iskustvo koje je tek počelo. Uroše, kako se tebi sve ovo dopada posle Belvedera, evo nas u Šembrunu? Pa evo, super, sve je lepo i... Organizacija putovanja? Sve odlično. Znači, zadovoljan. Prvi put yes. U Beču? Da, prvi put. Kako ti se dopada grad? Imali pa lepo, smo turističko fino. Razgledanje malo iz autobusa. Pa fino, fino, lepo je, sviđa mi se. Evo Teodora, u Beču ste, kako je druženje, vidjet ćete bečke znamenitosti, obići Bečki univerzitet, šta to znači za vas kao mlade ljude? Pa veliki uspeh i možda sutradan idu pišemo taj univerzitet, nikad se ne zna. Jedno veoma novo iskustvo, novo druženje, upoznavanje novih ljudi, studenta. I jednostavno obilazak Beča, ja na primjer nikad nisam bila u Beču, tako da eto, stvarila mi se prilika da posetim Beč. Jako cenimo to što je naša opština održala to putovanje i samim tim što smo došli da vidimo, jer možda ne bismo imali drugu priliku da odemo, da proputujemo, da vidimo i to nam... Jedno lepo iskustvo. Jedno lepo iskustvo, putovanje je bilo super, organizacija je bila korektna, sve je bilo u redu, sve je to... Sve najlepše, nema što drugo da kažem. Za sad je sve bilo okej i sve je super. Veoma je lepo što se organizuje ovako da studenti mogu da vide neke značajne stvari, da obiđu malo drugu kulturu, gradove, arhitekturu i tako. Organizacija je veoma dobra. I znači sve u svemu? Sve u svemu odlično je za sada. Organizacija je super, veoma mi je drago što imamo priliku da se družimo sa svim ljudima, generalno sa drugih fakulteta. Imat ćemo priliku da upoznamo kolege sa univerziteta u Beču i to je super.
Veoma mi je drago što smo dobili šansu kao i drugi studenti iz Jagodine i ljudi koji su došli da studiraju u Jagodini, da posetimo ovaj prelep grad. Ja sam prvi put ovde, sigurno ću doći ponovo, pa za sad je sve prelepo. Mislim, vidjet ćemo kako će biti dalje. Sutra imamo posetu univerzitetu koja je značajna za nas kao studente, da vidimo kako malo to funkcioniše ovde, da steknemo neka nova poznanstva, neka nova iskustva. Sve u svemu jako lepa i lepa i značajna poseta za sve nas kao studente. Inače, kompletne troškove boravka delegacije Skupštine grada Jagodine u Beču snose donatori, a jedan od donatora je i Jedinstvena Srbija.